Evo, stigla je Meli. Ćao, Meli, sad zvanično da se upoznamo. Zvanično da se upoznamo, Meli, drago mi je. Meli je inače jedna od četvoro pobednika konkursa Miksa i nastupi i ona je prva koja je startovala na SFM stage-u, na Exit festivalu. Kako ti se čini ovaj Exit univerzum? Kako mi se čini Exit univerzum? Ja sam prvi put na Exitu, nikada nisam bila na Exitu i meni je ovo ceo jedan experience, Exit experience. Pa dobro, kakvi su ti sad utisci, je li bilo mase, kako su reagovali na tvoju muziku, šta puštaš, kako je to izgledalo? Imala si set od sat vremena, prvi festivalski nastup i? Ja sam mnogo srećna, znači ja sam mnogo srećna, zbunila sam se i moramo iz početka. Nema veze, možeš slobodno, evo. Evo, dobro, verujem da su utisci fantastični. Ona je mlada zvezda, mlada Nada i naravno se zabunila. Naravno, izvinjaj, evo vidiš, ja sam te slučajno udarila. Nema veze, idemo dalje. Dobro, ovo je bio jedan od tvojih najvećih snova ikada. A koje još imaš da čujemo? Ja bih volela da jednog dana puštam na Ibici. To je moj najveći san. E sada, jednog dana na mnogo većim stage-evima, pred mnogo većim publikom, ali ovo što mi se danas desilo, ja sam presrećna, apsolutno sam presrećna. Ja ti želim da stigneš do te Ibice, a kada stigneš na Ibicu ne želim samo ovu razglednicu, nego valjda će biti neki plus jedan, mislim. Dobit će apsolutno plus jedan i karte, i piće, i smešta, i sve ćete da dobijete. Divni ste, hvala vam na ovoj divnoj prilici. Ovo je sada dokumentovano, dakle ja idem na Ibicu. Okej. Utisci sa stage-a, dakle pozitivni, ili imaš nešto da dodaš? Nemam ništa da dodam, osim toga da je publika bila divna, stage je sjajan, svetlo je bilo vrhunsko, ekipa je vrhunska, imate mnogo divnu energiju i hvala vam na svemu što ste mi priredili danas. Ovo je jedan od najlepših dana u mom životu. Sad ću se rasplakati, a nije PMS. Dobro, dakle, šta bi bilo najbolje za tebe ikada, osim te Ibice? Ja bih volila da sarađujem sa Markom Lisom. Volila bih da napravim traku sa Markom Lisom. Jednog dana. Ali to su veliki snovi, ali zašto da ne? Mic po mic i veliki snovi se ostvaraju. Hvala ti puno. Primećujem.